Zorica Marković sedela je sa drugaricom Anom Ćurčić ispred hotela i ispijale su kafu, a pevačica je žestoko oplela po produkciji, pa pomenula i voditeljku Dušicu Jakovljević, jer joj je protekle noći skrenula pažnju na psovke. A onda sinoć Dušica kaže, pa eto, bez ružnih reči ili nešto tako u tom smislu. Kad sam ja ovoj maloj rekla pička li ti materina, nisam se unosila u lice, nisam pokazala agresivu. Ovde svaka druga reč psovka. Bila je ljuta Zorica. Pa ovde svi psuju, dodala je Ana. A onda kao nemojte da psujete, to se odnosilo na mene. A što to nisu opomenuli nekog drugog da ne kune i da ne preti? Nastavljala je pevačica. Pa nisi psovala jedina, svi su psovali, branila ju je Ćurčićeva. Pa da, ali meni su rekli, kazala je Zorica. Kako li će reagovati produkcija, ostaje da ispratimo. A sećamo se i neki dan kada je Ivana Šopić upozorila Anđelu Đuričić na rečnik. I tada su se svi čudili što je to govori, obzirom da svi znamo kako se u zadruzi i psuje i priča. Tako da ostaje da vidimo da li će Zorica biti sankcionisana.